da svako može da postane žrtva internet prevare, nedavno se uverila i pevačica Ilda Šaulić, na čije ime je nedavno otvoren lažni profil. U ovome možda ne bi bilo ništa neobično da osoba koja se krije iza pevačicinog imena i prezimena i fotografije nije tražila od fanova novac. Ćao, ovdje Ilda Šaulić. Pošla sam da nastupam u vašem gradu, ali sam na putu izgubila kreditnu karticu i sada nemam para. Da li biste mogli da mi pošaljete 200 eura da dođem i nastupam? Ljubim vas, vaša Ilda, i nadam se da ćemo se vidjeti. Glasi poruka koju neko sa lažnog profila šalje na 100 adresa. Ovim pobedom oglasila se i Ilda. Nažalost, čula sam za to, ali znam da nisam jedina u čije ime su tražili novac od fanova. Ljudi na sve načine pokušavaju da zloupotrebe tuđe ime, pogotovo kada je reč o javnim ličnostima, rekla je Ilda i objasnila da je veoma važno da se tim stvarima stane na put. Postoji dosta lažnih naloga, toga ima sve više. Apelujem na sve da kada vide takvu poruku prijave nalog, jer ja nikad ne bih od svojih fanova tražila novac, poručila je pevačica.